nas u studiju, ovaj, primetio si da žurim. Da. I sada kad kažem, samo gledacima da objasnim, rekao sam francuski glumac i jeste, ali je našeg porekla, majka je Srpkinja i pritom zato možemo da pričamo koliko toliko na srpskom. Da. Malo padeži mogu da budu problem, ali veri mi, ono što si nam donao kao blagode da posle ovako velikog filma, posle tako sjajne uloge, koji su gledalci odmah zavolili, dođeš kod nas u studio, hvala ti i ništa neće biti problem u ovom razgovoru. Puno hvala. Da. Kako si? Pa super, odlično. Odlično. Da, da. Ovaj, jesi zadovoljan ovim što si dobio kao povratnu emociju posle premijere filma Čuvari formule u Beogradu? Pa da, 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 jako. To je kao poklon posle ovaj toliko posao i toliko smo radili sa Draganom i cela ekipa da sam jako sretan sad da bude... Da bude takav aplauz. Da. Dobro. E, hoću samo nešto da te pitam privatno, slušaj. Ovo, javila nam se pre neki dan Ansera ovde u program i samo onako kroz Skype i ovaj, ti si bio fenomenalan. Ali ona je fantastična, lepo izgleda. Kako ona slovi tamo u Parizu kod vas, u Francuskoj, kao glumica? Pa ona je odlična glumica i tamo isto puno radi, ali kad smo zvali Ansera, ja i Dragan, zajedno smo malo, ja sam mu pomagao da napravimo casting. Zato te i pitan, spomenula te. I ona je bila baš sjajna i razumjela je sve što treba za ovo ulogu. I ja mislim da je bila odlična, vesela je, ona ima puno život u sebe i... Da ti kažem, kažu neki izgleda kao prava francuskinja, mnogi muškarci koji su bili u publici su bili zaneseni njenom lepotom, to moram da ti priznam, tako da lep ste casting napravili. Mislim, nije ni čudo, ti si i reditelj, i scenarista, i glumac, je li tako? Da, tako. Da, i ono što mi je drago, napravio si jedan kratak film, da sam ja radio casting, ja bih radio isto kao ti. Reci, koje dvoje mladih glumaca si odabrao? Denis Murić i Ivana Sađević. I, dobro, i... A reci mi, kakvi su bili? Kako su ti se pokazali? Pa super, to je bilo pre 3 godine, ja mislim, ali nekom je upoznala Denis Murić i odmah sam vidio da je on dobar, pa sam gledao svoji filmovi. Da? I ne, odličan je glumac, odličan je čovjek, ima duh, ima energija pozitivna, jako dobar. Ja sam rekao u najavi malo pre da si čovjek koji već ima iza sebe Cezara. Da. Ta nagrada je za nadolazećeg mladog glumca, tako da je meni formulisano ovde u najavi. Da. Ja sam video taj film Les Misérables i ne samo taj film, nego i Atena, bave se jednim novom preraspodelom moći, života, snaga, energija kada je Pariz u pitanju i sve ono što je trenutno u Francuskoj posredi kada su oni koji su došli, oni koji su starosedeoci i sve ono što je zapodenuto tom i takvom raspodelom uloga. Da, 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 pa ja igram kao mi bi loše uloge, a i prvi put da radim jedan dobar ulog sa Draganom, zbog toga zahvaljujem, ja sam sad doktor i... A sad si doktor, čekaj. Ova uloga, Georges Mathea, rekao si to, a meni se isto tako učinilo. Znaš, ona prva scena sa miševima, kada ti izvodiš eksperiment, si rekli, ne mogu da gledam, a i ti si rekao, nije ti baš... Da, da, bilo mi je malo teško to raditi, ali i Dragan i svoj brat Goran su mi gledali, pa su mi rekli, sad si rekao, da, igram u film, sad moraš da ideš dalje, ali pomogli smo neki doktori tamo i... I sve se nauče. Ti je pomogao brat? Tvoj brat je lekar? Moj brat je lekar, on je kardiolog, veliki poznat u Francuskoj i da, pomagao mi, jer sam gledao, pa svoj život lični malo na života od Georges Mathé, to su ljudi ko puno rade, malo autistki, imaju, mislim, jako je teško, svaki dan moraju da spasu ljudi i onda kad se vraćaju doma treba malo vremena da se izvukli. Da se izvuku iz cijele te priče, iz energije koja je jako teška. Ovaj, igraš vrlo važnu i bitnu osobu kada je ta priča vezana za pronalazak novih načina lečenja i leukemije i upravo ovog tretmana koji ste uspostavili u filmu, a vezano za ozračene ljude. I evo sad kažu mi, da li, neko mi je rekao da u Francuskoj se ponovo vodi priča zašto taj takav doktor koji je stvaran lik nije bio tada nagrađen Nobelovom nagradom jer je prvi put presadio koštanu srž u toj situaciji i to uradio na našim ljudima i našim naučnicima koji su bili ozračeni. Da, da, ova priča se ne zna u Francuskoj. Mislim, ja nisam znao, svi glusimsko su igrali, nisu znali,
A sad, ako, kad će izaći ovaj film u Francuskoj, nadam se da će ljudi više znati o tome, ali ovaj doktor nije dobio ovaj Nobel, jer ja mislim da je to je bila politika te vremena da. I možda je bilo nešto između ovih ovaj politika i njega, on nije imao dozvolu da radi ove operacije i znači ako nije imao dozvolu od ove veliki da, doktori, da, znači koji, da. Da nisu ni mogli da ga procesiraju kao nekog da. Koji je bio u konkurenciji za nagradu. Jel ti lepše da igraš ove loše ili ove dobre? Pa sve su dobre uloge za mene, samo je važno priča, energija, reditelji i to je to. Dobro. Kako si, kako je raditi sa Draganom Bilogrlićem? Ja imam utisak da on sve što radi, ovde se bar ispostavi, radi toliko dobro da publika voli. Publika voli i to prepoznaje kao neko vanredno delo. Kako se tebi čini iz ugla? Ti si radio i hollywoodske filmove, radio si velike evropske filmove. Evo, ovo je prvi put da radiš sa jednim našim rediteljem. Koliko mi se čini? Pa, Dragan puno radi. Ja nisam znao, jer on je jako veselo i kad smo se upoznali sve je bilo lako, ali on puno radi. Celi dan on radi. On mi je puno zvao, naučio sam, gledao sam neke dokumentarce, čitao sam knjige i on je isto kao, on je glumac i prvi put da sam radio sa nekim reditelj koji je bio glumac, znači on ima neki način, on zna kako da radi actor direction. A, da. Zna kako da u stvari da u stvari naznak u glumcu šta treba da uradi. Jel ti to isto primenjuš u tvojim filmovima? Pa da, ja mislim kad na prvo si bio glumac, onda imaš nešto, taj osjećaš i možeš brže da govoriš sa ovi drugi glumci. To je kao, kako se kaže, language. Bolje se razumete. Da, a e sad kada su francuski glumci u pitanju, tu sam rekao Ansera, i u stvari, samo da te pitam, da često kada završiš jedan film, može da se napravi premijera, ali se vidi odmah da li publika od nekako radosti i od zahvalnosti što je bio film dobar reaguje. Kako si osjetio i kako ti izgledala ta premijera u Beogradu? Pa, nisam očekivao da će biti toliko aplauz i ljudi i odmah se zna ako ljudi samo to rade kao normalno ili ako dolazi već, jer vidi se na upravo ono što sam rekao, ne može da se namjesti. Da. Da. Šta kažu tvoje kolege? Šta kažu tvoje kolege iz Francuske? Pogotovo, ja sad, ti reći ćeš mi kako se zove, ja znam iz filma, Monsieur Bison. Da, Bison, da. Pa nisu očekivali da bude tako. Ipak i u Francuskoj nema toliko velike filmove. Kad su došli u premijeru, sve je bilo veliko, crveni tepih i to sve. I onda su malo kao... Da, malo su bili zatečeni. Da. U stvari možda nisu ni shvatili veličinu ovoga dela koje je Dragan uradio. Pa da, on je jako, ne priča puno o sebe i to i onda se ne zna, pa onda kad se vidi posle, onda Dobro, ajde malo sad da pričam i mi o sebi. Radio si i sa vanrednim ovim našim glumcima koji su radili u Parizu, Raša Bukvić, zatim Jovan Jovanović i Života. Mali, ta muška linija. Kako su ti oni izgledali? Nekako ste bili direktni partneri, mislim. Pa, Raša, odmah smo, mislim, prvo sam se upoznao sa Rašom i on govori francuski, znači bilo je i malo lakše. I oni su nas otvorili, stvarno, ovo je Srbija, ovo je svoju svijetu od glumci ovde. I bilo je kontakt jako lako i... Ne, stvarno je bilo prijateljstvo. Da, prijateljstvo. Da. I takav film je nekako stvorio na kraju, znaš, mi često mislimo da je nešto patetika, pa nešto opšte mesto, pa nešto ne treba da se kaže, ali onda kad se to tako romantično i tako nekako... neko nadahnuto kaže na početku kao zašto treba biti empatičan i zašto treba darivati, zašto bezuslovno treba verovati u ljudsku dobrotu, onda je to nešto što i na nas utiče koji smo u sali. Kako to da imaš srpsko poreklo? Majka je odavde, brat je odavde, a ti u Parizu?
Pa majka se rodila u Beogradu, ona živjela u Beogradu do 25 godina, onda otišla u Francuskoj, upoznala je moj otac kod je Francuz, a ja sam se rodio u Francuskoj u Parizu, živio sam ceo život u Parizu, ali vratim se često u Beograd i ona mi je malo naučila francuski jezik i moje korene, ali ovaj film je isto bio dobar jer sam mogao još više tu da dolazim, da upoznajem ljudi i moj deo, srpski deo. I taj srpski deo. Raša kaže da kad su bile potrebe za taj francuski film, on je za 3 mjeseca naučio francuski. Uh-huh. Jesi li ti znao pre ovog filma ili sad pre ovog našeg sustava srpski koliko? Znao, ja više razumem nego pričam, ali sad tražim da naučim malo više. Gledaj, sad si imao vatreno krštenje. Pričao si srpski na televiziji. Da, tako. Gledaj, mogli Nadam smo da pričamo... Da u redu. Mogli smo da pričamo i na francuskom. Mislim, ja nisam, mogu da bih želeo. Kada gledaš sada ovo što si uradio, rekao sam i da si reditelj i da si scenarista. Posljednja tvoja dva filma, a to je Atena, i to su Jadnici, govore o tom nekom Parizu i toj nekoj Francuzi. Govorimo o jednom savremenom trenutku. Ili o tome razmišljaš trenutno? Je li to nešto o čemu umetnici razmišljaju u ovom vremenu, kada je Evropa i kada je Pariz, London, Madrid, bilo koji grad u pitanju? Pa, ja mislim da francuski cinematografija uvek priča od svoje vremena i sad priča od nešto što se događa isto socijalno u Francuskoj i to je jako važno da se, kako se kaže, art uhvati... Da se umetnost uhvati sa tim, da ga izloži i da to lepo temu. Jer ponekad ja mislim da ima više istina u ovih filmove nego na televiziju. Nekako umetnost sme da kaže istinu više nego oni što bi trebalo da nam kažu. Samo da kažem gledocima, Le Miserable govore o jednom trenutku posle svetskog prvenstva fudbalskog i o Parizu u jednom predgrađu gde u stvari sada u Francuskoj žive razni ljudi koji nisu samo Francuzi i navijaju za razne klubove. Ono što ti radiš, ti igraš policajca. Igraš policajca koji kroz trailer se samo vidio. Nisi baš najbolji čovek. Ne, ja sam loš. Ti si loš. Ja sam loš policajac. Ne. Pa da, i teško je. Ovaj film priča da je za svako malo teško. Imamo jer i trailer, nam stavi. Ako može režija da nam nađe, ako slučajno, ako ga pronađe, Le Miserable. Pa, kažeš da je film? Pa ne, priča da i policajci koji nemaju puno parama, ne znaju šta da radi, i ovi ljudi koji žive tamo, teško je za obe strane da bude dobro, da bude dobro, da, jer kad su velike probleme, onda da. Hoću samo da, pošto pišeš i scenarija, ja samo da kažem gledaocima, izvinite što žurimo, mi bukvalno smo dobili 15 minuta, Aleksis mora se vrati u hotel i mora da ide na aerodrom. Ono što izvučemo iz ovih 15 minuta, to je naš ceo razgovor. Nadam se da ćeš doći ponovo. Pošto si i scenarista, kada pišeš, Da. O čemu pišeš? Pa, napisao sam ovaj Jadnici, onda sam napisao ovo sad, kako se kaže, ovaj kratki film. I nadam se da ćemo možda ja i Dragan nešto napisati zajedno. To bi bilo baš lepo. Misliš da si ovdje nešto pronašao u ovoj našem istorijatu, pročepar, koji ćete se baviti svjetskom istorijom? Pa da, može. Može i svjetskom? Da. Dobro. Ja ti želim srećan put. Želim ti da što više dolaziš ovde. Sljedeći put možemo da pričamo i više na srpskom, a ja ću se pripremiti sa malo francusko. Nadam se da ću bolje govoriti. Bio si fenomenalan. Ovo što si nam donao sa ulogom Žorža Mateja je fantastično glumačko delo, tako da treba da budeš ponosan i danas je da će film privući puno pažnje u Francuskoj. Puno hvala. Da, srećan put. Hvala. Ajde da se lepo pozdravimo. Ljudi, za tebe specijalno pesma. Njusi ću sedi ovdje, zadnje ćemo. Čuo si u filmu Čamac na tisi se zove pesma i to je jedna od emotivnijih scena kada oni hvataju radio Beograd iz te francuske bolnice, već su onako po odmaklom stanju kada je bolest u pitanju.
kod nekih se vidi da će preživjeti, kod nekih ne, ali ovo strašno emotivno doživljavaju ovu numeru koja je tada nekako i po zvuku govorila da je Beograd tih godina bio svet. Znaš, ta čamac na tisi, pa malo džez, dobro zvučalo. Da, super, odlično. Hvala ti puno.